Pa ja sam imao sreću, zaista, ja stvarno... Jel one dolaze u različite vreme, da se ne pisarale? Ne. Svi naši ljudi koji rade sa nama, bez obzira da li su pevači, glumci, muzičari, što znam ja, dolaze kad god hoće u kancelariju, to su njihove prostorije, oni se tu sa mnom druže, viđemo se, popijemo kafu, sokove, pričamo, šalimo se. To je zaista, Vanja, ja sam imao jednu neverovatnu sreću koju želi svaki čovek. A to je da radim posao koji volim i da mogu da radim sa ljudima koje volim. Koji izabereš ti, ja? Da, koje ja izaberem. Ja mislim da većih zadovoljstva toga nema i ne postoji. Poštovani gledalci, dobroveče. Dobroveče, poštovani gledalci, malo bio neobičan uvod u ovu emisiju. Ovo je, kao što znate, emisije ZAM, pozdravljamo vas u Jugoslaviji i van Jugoslavije, svuda gde se vidi satelitski program. Čovek koji je malo pre govorio je osmislio ovu emisiju, osmislio jedan ceo projekat koji se zove ZAM, to su trebali budu novine, radio, televizija, povezana sa svim medijima, ali eto, on je umro 30. oktobra. Naravno, on je umro, živi njegovo delo, žive ljudi koje je pominjao malo pre, večeras ćete mnogo njih videti u ovoj emisiji. Ovo je Zabava miliona, večeras po prvi put bez našeg šefa, menadžera i pre svega prijatelja Rake Đokića, koji je umro prekjuče u Beogradu i ostavio nas da u buduće radimo sami, što ćemo mi svakako i uraditi, jer je to ono jedino što bi on želeo od nas. Kao što sam rekao, bit će dosta ljudi, prijatelja koje je pominjao malo pre, proći kroz emisiju. Nemojte misliti da će emisija imati ovakav ton kao na početku. Upravo ćemo se pevati, veseliti i pokazati da ono što on nekad radio, da će nastaviti da živi posle njega. Evo vidite, čuveni koncert u Sofiji, lepu Brenu. Brenu, hoćeš komentarisati malo? To je skoro 100.000 ljudi, je li tako? Pa da, ja se dobro sećam kada mi je Raka govorio Breno, napravit ćemo mi i neke koncerte van Jugoslavije, napravit ćemo nekim našim susednim zemljama. Ja to naravno nikad nisam mogla da verujem, zato što čovek koji mnogo radi, mislim, mi smo zaista mnogo radili, mi nismo nikada, mi nismo nikada bili, recimo, zvezde kao što su zvezde svugde u svetu. Mi smo zvezde koje smo radili za ovako neka zadovoljstva, eto, da punimo koncerte i da se sakupimo posle završene čitave turneje. Pa da se vi proveseli. Da se iskačemo i da se izljubimo u kancelariji. I svi smo bili svesni da obično, to je tako sudbina u životu. Obično sreća izuzetno kratko i malo traje i onda se brzo prelazi na nešto novo. Ja se sećam dobro kad je meni Raka govorio da ćemo mi da pravimo te koncerte u Bugarskoj i kaže, Breno, ja mislim da će to biti nešto grandiozno. Dobro, ja se sećam dobro Mostara, sećam se svih gradova u Jugoslaviji kojima sam pevala i tekako dobro. Sećam se Australije, recimo, gde smo mi punili po 7, 8 do 10 hiljada ljudi u Sidneju, u Melbourneu. Sećam se dobro Kanade. Sada mi se, recimo, taj film izuzetno mnogo više vraća nego dok smo intenzivno razmišljali samo o tome šta ćemo da radimo. Sada mi već se vraća film šta je u stvari sve. Dakle, pomalo i nestvarno, je li tako? Da, pomalo mi izgleda nestvarno, pa se i ja nekada zadubim ovako kada gledam te koncerte i naravno pojavi se neka bura emocija i teško je uopšte verovati da sve ono što je on meni rekao da se u stvari to ostvarilo. To ja zaista teško povjerujem. Pa evo ovdje jedan, ti i Boba na bračni par, to je nešto što ti isto rekao, da će ti i Boba biti vezani do kraja života, ali i uz njegovu pomoć. Da. On je vaš kum. Bobo, kako si ti doživljavao Raku? Pretpostavljam, vi ste prvo postali prijatelji, pa postavljamo, ne samo na Breni nagovor kumovi, tako? Pa moram kažem da je za našu vezu Raka, Rak imao veliki uticaj. Sticam okolnosti, ja sam te 86. godine imao jednu egzibiciju u Beogradu gde sam nastupio s Pekerom. I onda sam
pošto sam čuo da on najbolje radi, došao sam kod njega da porazgovaram, da vidimo u vezi neke saradnje. Znači, bilo je profesor. Organizacija, ono što on najbolje zna. Da. I međutim, pošto je to bio kratak vremenski period, uputio me na neke ljude, rekao je da drugom prilikom da vrlo rado hoće sa mnom da sarađuje. A ono, pre nego što sam izašao iz njegove kancelarije, rekao je, evo, ovo je premijera Breninog filma, evo ti dve karte pa dođi. Tako smo se Brena i ja upoznali na primjer. To su bile karte za ulazak u jedno druženje i za ulazak u jedan zajednički život. Breno, mi smo pripremili jedan insert iz tvog filma, drugi deo filma Hajde da se volim, to je pesma Sanja. Ja sam čuo da je Rakić to bezuzetno volio i da je čak tražio da se na reči koje on odobrao napravi pesmu. Ovo je pesma ide, pa ćemo pričati u drugom delu. Dalekih planeta, sa tobom bih išla ja. Prejahala polja, preplivala mora, pobegla od vremena. Preko brda, ših planina, te li da jasno svetila. Vreno, čuo sam da je Raka, da je baš zahtevao da se napravi pesma kao motu. Pa da, to je bilo nešto neverovatno. Mislim, on je čovek koji je definitivno uspeo da mene pročita i kao čoveka i kao i zašto sam ja u stvari sve sposobna. Rekao mi je, zašto ti ne bi jednostavno u tom filmu jahala i konje, zašto ne bi vozila i motor, zašto ne bi, baš upravo sve to što vidimo, zašto ne voziš gliser, to je sve ljudima interesantno i atraktivno, to izgleda vrlo interesantno, deluje čisto, deluje lepo, sve ono što ljudi u svetu stvari vole da gledaju, pa kao zašto to naš narod ne bi gledao, zašto a kad ima i kod nas? Kad to sve ima isto kod nas, a ti to znaš da radiš, mislim, i onda kada su mi doterali motor, sećam se u Crnoj Gori, to je bilo strašno, mislim, ja jesam vozila motore, ali mislim, rekao mi je, Beki, ja znam da ti to možeš. Mislim, to je bilo nevjerovatno da je on bolje znao, čini mi se, u životu ono što sam ja mogla. Ja sam tu stvari faktički mogla. Ja sam tu prolazila ispod nekih zmija, gde sad kad se setim, meni to izgleda strašno, ali bilo je dovoljno, kažem, Bekice, ja znam da ti to možeš, ja sam bila spremna, naravno, sve to da uradim. Tako da, sada kada vratim neki film unazad, opet kažem, on je izvida sve svoje saradnike poznavao i kao prijatelje i znao je tačno šta mogu i dokle mogu. S tim što mi definitivno neke granice nismo odredili, mi smo sada planirali i mnogo, mnogo novih stvari, planirali smo da se mnogo pevača priključi u našu filmu, planirali smo i filmove i sve ono što je njegova zamisao bila. A ja se nadam da svi oni koji žele i koji imaju volje, naučio nas je kako treba da radimo i pokazao nam je svojim žrtvovanjem, pokazao kako treba da se radi, da mi to moramo da nastavimo jer mi više nismo deca i odrasli, smo izreli ljudi. Ja mislim da tamo onim prostorima da će se uvrediti jedan mali bučnosti duh koji će vas učiti kako sve to treba. Pa ja osjećam, mislim, ne može se, jedan takav čovjek nikada ne može da se preboli, njegov život nikada niko njegovom radnom energijom jednostavno ne može da zameni. Ali ja sad sve, recimo, i dok pričam sad ovde sa vama i dok razgovaramo, ja uvijek mislim šta bi on rekao i kako bi on rekao i kako bi on stvari nas posavetao i gde bi on se naljutio, gde se ne bi naljutio. I tek sad sam svesna koliko je njegov duh, koliko je njegova senka bila prisutna ne samo u meni, nego ja mislim u svima nama. I kod svih oni koji su njega vole, koji su dolazili u našu kancelariju, koji su ne raz samo radili, nego koji su dolazili samo na kafu kod nas. Ajde, Sanja, još malo da gledamo spot do kraja. Izabela, pa se do sunca naša.